Za večeras radimo jedna vežba koja se zove Z press. To je jedna varijanta potiska iznad glave, gde noge nisu aktivne, što ne znači da nećemo obratiti pažnju na to da ih zategnemo, ali prvo, kod hvata šta je bitno? Znači, trudimo se da nam hvat bude neutralan. Ukoliko imamo manju mobilnost, pre svega ramena, dozvoljeno je da držimo šipku na ovaj način dok ne postignemo situaciju, odnosno da nam ramena dozvole da možemo da držimo ruku na ovaj način, odnosno ovaj deo šake prema plafonu. Hvat je normalan, kao kod potiska, znači u zavisnosti od, može malo uži. Noge su zategnute, stavljene su u slovo V, sad ne znam zašto se zove Z press, ali tako ga zovu. Još jedna bitna stvar, kad izbacimo, spustimo na grudi, potisak gore i glava ide kroz prozor. Zadržimo, zategnemo ruke, kontrola kod spuštanja. Znači, bez obzira koliko neko može da podigne na potisku, što je inače odlična vežba, ovde će morati dosta manji, ali ova vežba je dobra pre svega za stabilnost i mobilnost ramenog pojasa. Znači, raširimo noge, zategnemo, ispravimo telo, podignemo, gurnemo glavu kroz prozor. Na ovaj način ćemo pomoći sebi da popravimo mobilnost. Prvenstveno ćemo gledati da nam ruka bude u liniji sa uvetom i malo iza. To je to.